velikoga Belaja će biti goleboga. Kad se kazan u Srbiji vrnu, od rakije zubi će da trvnu. O moj brate, ti Radonja ludi, raki su skloni naši ljudi. Pa kad vide gde se prepeh hvata, neće žaliti srebra ni zlata. Mučenicu mi ćemo im peći, nećemo je nikome odreći. Mnogim Belaja nama je vajde, ajde rade, zasilaju gajde. Kod mi je kurac, što ovako pričam? Će mesto biti poznato. Osećam to. A to bi trebalo iskoristiti, Radonja.